Mesečni horoskop za znak Ovna za avgust 2025. godine. Verovatno ste odslušali. Dala sam poziciju planeta u avgustu mesecu, imate taj video. Ali evo gledam sad šta će se baš sa Ovnom dešavati. Interesantni su mi mesečeve četvrti, kao da nagoveštavaju da će u stvari ovo najviše se bavi nekim praktičnim problemima. Znači prva četvrt u Škorpiji, segment novca, pun mesec u Vodoliji, društveni život, društvena reputacija, posljednja četvrt u Biku, drugo polje posle novca, mlad mesec opet na nultom Device, opet svakodnevne obaveze i opet prva četvrt 31. u Strelcu, kontakti sa strancima. Iskreno rečeno, nema ovde mnogo ljubavi, ali Mars je dobro postavljen. Mars je dobro postavljen za one ovnove koji su netipični ovnovi koji nisu buntovni, koji umeju da se kontrolišu, naročito reči, što je jako teško sa Merkurom koji je u vatrenom lavu, koji ide retrogradno, pa onda ide direktnim hodom posle 11. Tako jedan brljiv Merkur koji daje sebi za pravo da kaže sve što misli. Ovo je kompatibilan, lav, ovo je kompatibilna pozicija Merkura sa Suncem u Biku. On će reći, ako počete da se rasprostranjem, ja zle namere i tako da izbjegavati apsolutno oni koji slušaju, a imaju veze sa ovnovima, izbjegavati rasprave sa njima. Jer u suštini slab Mars, a ući će u njihovo polje partnerskih odnosa, samo proverim 6. da bome u Vagu. To je jedan suptilan, romantičan Mars. I sad ako imate Ovna koji je tipičan Ovan ili podznak Ovan pa još jak Mars pa neke druge planete koji je recimo jaka prva kuća, ovakav Mars neće doći do izražaja, a potrebno je u stvari pokazati tu neku vrstu suptilnosti. Možda će zaista se tako nešto i dogodi neki susret, nešto što će malo da omekša ovaj temperament Ovna. A to nešto bi moglo da bude Venera. Zato što će Venera početkom perioda ovog avgusta, Venera je u Raku, na početku Raka i to je jedna fina Venera. To je onako jedna miroljubiva Venera, hedonistički nastrojena, koja će prelaziti preko Jupitera, preko asteroida Gold, nostalgije, tako da to je četvrto polje privatnog života jednog Ovna. Možda će se baš tako prilagoditi energiji tih planeta, Venere i Jupitera. I onda će ući u Lava, što opet nije tako loše. Da, ovako, znak Lava u stvari ovde nekako malo spašava Ovna od eventualnih rasprava, zato što je u Ovnu početkom perioda asteroid Fortuna, na početku znaka, krajem meseca na sredini Lava, zatim asteroid nostalgija iz Raka ulazi u Lava i već nostalgija u 12. polju u odnosu na znak Lava koji predstavlja taj neki temperament jednog Ovna tu sa tim Suncem, koje tako pokušava da se nametne. Mada Sunce posle prelazi u Devicu, ne mogu kažem šta je gore, ali bit će jak Merkur u direktnom hodu, brzopleta, dobro, Sunce će ući u racionalnu Devicu. I mislim da krajem perioda, u stvari, Ovan može bude veoma zaintrigiran za nešto. Da li je to neki posao, da li je njegov posao takav da nešto treba da otkrije, razotkrije,
nekome nešto javi. Sunce ide ka Pandori. Inače je Pandora u 6. polju, znači Ovan zna više nego što hoće da kaže, da li uopšte treba da kaže. A što se tiče mesečevih četvrti, da vidimo prva mesečeva četvrt prvog u Škorpiji, dobro. Tako malo nerčik jedna pozicija, ako ova nema dovoljno para ili ima velike želje. Interesantan mi je pun mesec u Vodoliji. Da. Taj pun mesec u Vodoliji može da znači obnovu nekih ranijih kontakata i da donese nešto pozitivno, ako ništa drugo, neku ideju u vezi sa njegovim poslom, jer posljednja četvrt pada na 23. stepen bika, znači u blizini Algola, sinuće ideje kako da dođe do novca Ovan. Pa onda i mlad mesec, da, 23. na 0. stepenu Device, tu negdje u blizini Merkura nije loš. Znači, eto, sva je nekako energija ovih planeta, kada je Ovan u pitanju, usmerena ka nekakvim kontaktima, razmeni mišljenja, ideja, prenošenja informacija. Znači, jedan dinamizam postoji i ovako ovaj romantičan, da, Mars u Vagi, pa on bi mogao da pomogne u stvari onim ovnovima koji imaju ljubavne probleme ili bračne ili partnerske, da ipak smire situaciju. Evo nas do bika, znači ovo je sad mesečni horoskop za bika za avgust. Pa dobro, kad pričamo o biku, naravno gledamo gde je Venera. Venera je lepo postavljena. Venera je jako lepo postavljena, međutim kad pričamo o biku uvek gledamo i gde je mesec. Jer ranije sam u nekim videima napomenula, mesec i Jupiter su takođe jako važni. Veoma važni za bika, jer su egzaltirani u biku. Ono što je meni opet pa interesantno, ovako čisto astrološki je, da su Venera, Jupiter i mesec takođe egzaltirani u riba. Mislim, bitni za riba. Jupiter je suvladalac, a mesec i Venera su tamo egzaltirani. Znači, postoji neka veza na relaciji ribe, bik, rak. Ako ništa drugo, dobro se razumeju. E sad ovako, na bika ovaj Mars u Vagi ne deluje baš dobro. Od 6. ući ću u Vagu, da kažem 1. Jer prva mesečeva četvrt, dobro, razrađuje ideje u vezi sa poslom. Pa onda imamo pun mesec, kog je to, da, 9. u polju karijere. I bik je kao i Ovan orijentisan ka poslovima. Interesantna astrološka kuća posla i novca. Tu se nalazi asteroid Wisdom, mudrost. Tu se nalazi Uran, tu se nalazi Psiha. Prema tome i asteroid Harmonija. Apsolutno bik ume da organizuje svoj život, ume da pridobije naklonost onih koji su mu bitni za realizaciju njegovih planova i želja, ume da se postavi kako treba. Da vidimo Merkur, da, Merkur 11. kreće direktnim hodom, evo privatan biznis, da razrađuje bik privatan biznis ili se dogovara nešto sa porodicom, ubeđuje članove porodice ili ako u pitanju porodična firma, preduzeće, ume da obrazloži svoje stavove tako da oni budu prihvatljivi. Znači, porodični život je prema ovom rasporedu planeta sasvim zadovoljavajući. Onda imamo poslednju mesečevu četvrt na 23. stepenu bika, opet poslovi. I to u blizini asteroida Viktorija. Viktorija u biku, pa Eros u biku. Eros iz Ovna ulazi u bika. Viktorija je sve vreme u biku, osjeća se sigurno u sebe, nema to šta. On je apsolutno rešen da nešto uradi što će njemu pomoći da poboljša svoj status.
I mlad mesec na 0. stepenu device savršeno pomaže biku, to je 23. Pomaže biku da opet krenu neku akciju preduzim. Eto, to je 23. Znači sunce ulazi, samo što ušlo ili ulazi u devicu, pa da, čim je mlad mesec sunce već u devici. Interesantno, baš, to je interesantno kada imamo tu neku mesečevu četvrt u vreme prelaska planete iz jednog u drugi znak. Konkretno to je ovdje kada sunce prelazi u devicu, baš je eto mesečeva četvrt i to ni manje ni više nego mlad mesec. Dobro, ali sunce koje je uključeno u tu fazu mladog meseca, normalno, ono je pod utjecajem Merkura. Pošto vlada devicom, a Merkur je tada aktivan, jako je aktivno polje podsvesti i kreativnosti, naročito ako bik sarađuje sa zemljanim i vodenim znacima. Mislim da će on ići negdje na put i bilo bi dobro da ide na put, makar i na kratak period zbog Venere i Jupitera u Raku. Bilo bi dobro da ode negdje na more, jezero. Voda mu trenutno fantastično odgovara u svakom pogledu. Bilo koja rekreacija koja predstavlja u stvari pa to hobi, ne baš sport, nego baš hobi, savršeno biku odgovara. Posljednjeg dana meseca, ova prva mesečeva četvrt sad u Strelcu, nema neki značaj, ona će se osjetiti tek tamo u septembru. Vidimo što je još bitno. Pa ovaj prelazak Venere krajem meseca u znak Lava, mislim da ako bude išao negdje na put, da li je poslovni put, da li je privatno, neki novi kontakti, neke nove, može bude ljubavna neka priča. A ako je bih slobodan i ako želi da mu se tako nešto dogodi, postoji velika šansa da to tako i bude. Da dođe do nekog lepog poznanstva. Mars koji je suvladalac polja partnerskih odnosa je u vagi, postoji želja za zajedništvom, za brakom. Oni bikovi koji su u braku, oni su popustljivi. I to naročito se odnosi na muškarce bikove, jer Mars je ipak muška planeta. Žene su ovdje predstavljene kao veoma društvene, simpatične, harizmatične, sposobne za biznis, da stvore nešto, da zarade. Jedna lepa, onako porodična, što bi rekli, konstelacija kada je bik u pitanju. Mesečni horoskop za Blizance za avgust 2025. godine. Jedan ok mesec, već samim tim što je pun mesec u Vodoliji, što Blizancima odgovara i oni će kao i Ovan i bik biti okupirani poslom, ali njima posao, pa dobro i Ovnu i biku ide lako, ali nekako imam utisak da Blizanci spajaju lepo i korisno i da možda imaju najviše šanse uz Raka i Lava da to što rade dobro unovče. Izuzetno naglašen znak Raka i sa Venerom i sa Jupiterom, pa onda prelazi Venera u znak Lava, pa Lav do 22.3. u opet naglašen znak Lava, da, sa Suncem u Lavu, pa to sve odgovara Blizancima. Čak i Merkur, I Merkur dok je u retrogradnom hodu do 11. a onda tek kad kreće direktnim hodom, to na Blizance sasvim lepo deluje. Oni umeju da prepoznaju i ko su im prijatelji i s kim treba da rade i kako da se postave. Imamo, znači, prvu mesečevu četvrt, dobro, prvog u Škorpiji, svako malo stresno za one koji bi da se odmore, ipak tu kreće vikend. Međutim, pun mesec u Vodoliji 9. na 17. stepenu odgovara Blizancima, naročito ako planiraju neki put, ako planiraju saradnju sa strancima. Interesantan je 16. Interesantna postavka
Posljednje mesečeve četvrti u blizini Algora, 23. stepen, dobro, 3 stepena razlike u biku, 12. polje. Pa neka vrsta malo neke nesigurnosti, preispitivanja svojih odluka, ali vrlo brzo nakon toga pa mesec ulazi u blizanci. A u blizancima je asteroid Psiha skoro sve vreme, prema tome. Blizanci su, i tu je i Uran, ako žele neku promjenu, žele strahovito mnogo da se nešto dogodi što bi njihov život usmerilo u pravcu koji njima odgovara. Mislim da će to njima i poći za rukom. Mlad mesec 23. na 0. stepenu device mnogo više odgovara ovim blizancima koji su rođeni krajem znaka, dok ovi koji su rođeni početkom znaka mogu biti skloni da se lako iznerviraju ili ako se ne odvijaju poslovi onako kako su oni želeli. Moguće će ipak malo biti nerčici, ali nije ni bitno. S obzirom da je Mars od 6. u Vagi, to je 5. polje ljubavi, to je 5. polje zaljubljenosti, je Vaga ipak znak i braka, ali i popularnosti. Oni blizanci koji žele da dožive slavu, koji žele da budu viđeni, koji žele da budu popularni. Njima se otvaraju vrata kako teatralno. Dobro, znači od 6. pa do kraja meseca Mars će doći do polovine Vage. Znači ovi blizanci koji su rođeni do polovine, pa da, blizanac do polovine znaka blizanca otprilike do 6. recimo juna, oni će biti pod najvećim uticajem pozitivnim Marsa i najviše skloni da se zaljubljuju. Bili slobodni ili ne. Merkur, vladalac blizanaca u trigonu sa Saturnom, sa Neptunom, pa u sekstilu sa Uranom, on je veći deo ovog perioda, skoro ceo period je u lavu, u stvari nema šta. Maltene pola meseca, majte do 11. ide retrogradnim hodom, onda ide direktnim hodom. Mars je, međutim, do 17. On je u opoziciji sa Saturnom i sa Neptunom. Ovo baš nije tako sjajno. Naprimjer, za one blizance koji su u vezi sa mnogo starijim partnerom. Ili koji imaju jako velike očekivanja od šefova, od starijih članova porodice, kojima je nešto obećano, pa se to ispunjava ili ne, mislim, baš i ne tako lako. Međutim, od 7. do 27. imamo jako lep aspekt na relaciji Vaga-Lav između Marsa i Merkura. Znači, merkurski tipovi ljudi, pa to su i podznak u blizancima i blizanci, neka krenu u akciju jer to je jedan pitomi Mars, diplomatski orijentisan, fin i lepo vaspitan, neće blizanci ništa uraditi, ni reći što je protivno njihovim interesima. Tako da oni mogu da iskoriste snagu Marsa na jedan suptilan način i da postignu ono što žele. Dobro, 31. imamo za blizance bitno s obzirom prvu mesečevu četvrt. Svakako je bitno kad je polje partnerskih odnosa. I kad se radi o Strelcu, znači oni blizanci koji žele da putuju u inostranstvo ili nameravaju da putuju ili su već u inostranstvu ili očekuju nešto od osoba koje imaju veze s inostranstvom, oni mogu da se nadaju da će to krenuti u dobrom pravcu, ali o tome će biti reči posle u septembarskom horoskopu. Evo mesečni horoskop za Raka za avgust 2025. godine. Naravno, uvijek idemo na mesečeve četvrti da vidimo gde su mesečeve četvrti. Znamo, već sam pričala, ali možda niste slušali za prethodne znake. Pa dobro, ovako, kompatibilni su prva četvrt u Škorpiji, kažem pa dobro, jer imamo i neke onako malo diskutabilnije, ali evo, kompatibilni su 1.
Znači prva četvrt, na 9. stepenu Škorpije, lepo peto polje i ljubavi i kreativnosti i radosti i dece. Onda imamo 16. posljednju mesečevu četvrtu u Biku. To također odgovara rakovima, posebno onima koji su rođeni pred kraj znaka. Opet neka akcija, neki poslovi, ovo nije loše. Onda imamo 23. mlad mesec, sve interesantan mlad mesec za raka na 0. stepenu device. A sad zašto je interesantno? Pa interesantno je tada zato što upravo tada asteroid Harmonija ulazi u znak raka, obrazuje dobar aspekt, znači sa mladim mesecom u devici. To je ovako interesantna pozicija asteroida i planeta. Inače, što se tiče raka, bit će i raspoložen, trebalo bi da bude i intuitivan, zbog toga što je naglašeno 12. polje intuicije. Znači, početkom meseca imamo tu asteroid Wisdom, mudrost, psihu, harmoniju, a krajem meseca harmonija utrčava u raka, a mudrost, wisdom i psiha ostaju u 12. kući. Ovako naglašen znak raka sa Jupiterom i Venerom može da donese višak težine. Može da donese i bujanje nekog procesa, na primer, ne znam, nemojte se zaplašiti neki čiri. Sad, bit će tu i kvadrat sa Marsom. Ako idete na more pa ste nestanete nekog ježa, ako malo se šalim, malo ozbiljno. Znači, u raku imamo i asteroid nostalgiju, imamo asteroid gold. Nostalgija će ući, pa opet krajem meseca u lava, ali to raspoloženje jednog raka. Sasvim solidno, mislim da ima para, ne dobrog raspoloženja. Da vidimo šta je sa ostalim, ostale mesečeve četvrti koje nisu baš tako sjajne, jer mislim da rak neće znati kako da se postavi 9. kad bude pun mesec u Vodoliji. Na 17. stepenu Vodolije. Pa neko će da nešto, ja mislim, prigovara raku da nije uradio kako je trebalo, da nije ispoštovan neki dogovor. To može se odnosi na ljubav i na one rakove koji imaju decu, recimo na odnos sa mladima. Dobro. Ni to nije ništa tragično. A krajem perioda imamo ulazak meseca, zapravo opet prvo mesečevu četvrt u Strelcu. Onako, poslovi sa strancima, rekla bih, baš i nisu nekoj sjajnoj. Ne odvijaju se baš onako kako rak želi ili nije zainteresovan toliko za to što se bude dešavalo tada. Ono što je meni interesantno je zapravo tranzit meseca preko Vage. Ovo je za raka jedna jako slaba pozicija Marsa, a on vlada poljem karijere. Sad ako je rak privatno lice, privatnik ili preduzetnik ili freelancer, bit će ili popustljiv ili će da zanemari malo poslove ili će biti malodušan. Ovo je polje doma i porodice, 4. u odnosu na raka, a Mars je slabiji u 4. kući i u Vagi, a slabiji i u raku. Sad jedan defanzivan stav raka, kao da će morati se brani možda od optužbi bliskih osoba, jer Merkur ide do 11. retrogradnim hodom, pa onda direktno, mada je to drugo polje. Možda će se voditi razgovori u vezi sa novcem, da, evo rođaci, braća, sestre, pa vladalaci 12. kuće, Merkur i 3. Mnogo priče oko nečega što bi moralo da bude zajednički interes svih u porodici, a ja nisam sigurna da će to baš tako moći da se izvede.
Uran u Blizancima nije baš najbolja pozicija za raka, osim ako nije rođen krajem znaka, ima fantastične ideje u vezi sa biznisom, ima para, hoće da rizikuje, može da rizikuje, to će sebi da priušti i to je ovako jedna ok pozicija. Također ono što mi se dopada, to je od 7. do 27. znači 20 dana, dobar aspekt između Marsa i Merkura. Znači, ipak je moguće postići diplomatskom aktivnošću, kao da je politički izveštaj. Moguće je postići neki dogovor sa tim nekim, to su bliske osobe, ili su saradnici, ili su braće, sestre, rođaci, tu neko ko je stalno prisutan u životu jednog raka. I eto, vodit će se razgovori o nečemu što je bitno za obe strane. Ima šanse da se postigne sporazum.